Moram da kažem da je ovo jedna lepi veliki događaj, s obzirom da se prijavljeno negde oko 100 takmičara i da će biti takmičari i gotovo iz celog sveta. Osim značaja, jednog sportskog značaja, naravno ovako nešto ima i značaj, i turistički značaj i promociji našeg Palića. S obzirom da je ova regata smišljena kao jedan festival jedrenja i da je osmišljen i celokupni zabavni i kulturni program, te će se na jedan lep način, osim sporta, promovisati i Palić kao turistička destinacija. Moram nešto da napomenem, pored ovoga, da je ovu regatu osmislio naš nedavno preminuli prethodni predsednik, gospodin Zoltan Nemet. I u njegovu čast, prvo jedrenje prvog dana regate, kada bude bilo valjano vetra, dodelit će se trofej Nemet Zoltana u čast njegovog rada i njegove divne ideje da se napravi jedna ovako velika regata za najmanju generaciju, za decu do 15 godina. Bitna je jako ta činjenica da promovisanje jedrenja je mnogo komplikovanije u odnosu na ostale sportove, zato što se ne dešava u fiskulturnim salama kao većina ostalih sportova, nego zahteva blizinu jezera i organizovanje tehnike i posjedovanje dobrih trenera i instruktora. Mi imamo tu sreću u Subotici na Paliću da imamo takav klub, tako da će u ovom prilikom biti promovisano jedrenje i preko takmičenja i preko festivala jedrenja. Sad bi u kratkim crtama prezentalo protokol festivala. Znači, nekdo tačno 11 sati otvaranje Čankova kuhinje, u 11.15 otvaranje izložbe, znači biće izložba i Ljubica, čamaca i ostalih sredstava za jedrenje. U 11.30 otvaranje izložbe automobila, tu će prisustvovati autor kuća Marton. Posle toga će biti jedan muzički blok, od 12 sati do nekih 1 sat. Od 1 sat će početi pravi kulturni program. Tu će prisustvovati Netker sa Salofizijom i sa Čiripel grupom. Tamburaški orkestar Široki šor. Okud mladost sa Breakdance grupom, BMX, Flatland show posle toga, pa nastupa Larisa grupa sa Hip Hop plesom, Olena, Trbušni ples i posle toga Shane Faza band, to je koncert. U pitanju u 17 sati se planira jedan festival u festivalu. To će izvesti Doći dance grupa i sastava i pitanje. Od 18 sati su predviđeni mažoretine koji će takmičare privesti do velike terase. U sklopu tog bloka će biti govor, pozdravljenim takmičarima, učesnicima i gostima koji će biti na festivalu. Od 19 sati počinje muzički program sa grupama, učestvovaće Trojka band i Chick Noise band. To je ukratko znači ovaj program protokol festivala. Iz našeg kluba najbolji takmičari, djeca ispod 15 godina, to jest oni su od 8 do 12 godina, koji se takmiče na ovom jugoistočnom evropskom prvenstvu i sedmoro njih smo prijavili, pošto od njih očekujemo najbolje rezultate. Sa decom radimo najviše obuku u letnjim mesecima, tako da svi mogu da se prijave još u ovom jedrenja, koje radimo u letnjem raspustu, to su letnji kampovi, gde najlakšimo decu da savlade ove tehnike jedrenja, snalaženja na vodi i ujedno bi napomenuo da jedrenje je jedan od najljepših sportova svijeta, pošto deca kada su sami na vodi i snalaze se u raznim situacijama,
to im uveliko povećava sigurnost, snalaženje, rešavanje problema i u životu i u raznim situacijama.